Sve smo koliko je važno, sve smo da smo je dobili, ali opet to je sve nevažno, zato što, mislim, važno je naravno, nego hoću da kažem, dolazi nam sva sljedeća utakmica koja može da nam odluči nešto, ovaj, kako se zove, što bi nama dosta pomoglo sigurno, ali opet razmišljamo i o toj CDVT-i, tako da nam je veoma težak raspored, mi se vraćamo, ovaj, vraćamo se ovde i onda posle toga ćemo verovatno i putovati za Zagreb, ne znam kako bude odlučeno, ali još da kažem da će biti sigurno jedan težak raspored, pa se onda posle toga vraćamo, pa onda idemo za Krasnodar. Tako da treba da se pripremimo, da odradimo te treninge i to, da vodimo računa šta i kako, ovo će biti jedan naporan put i nadamo se najboljim rezultatom iz tog naporna puta, sigurno. Unikarno. Moje mišljenje je da je CDVT jedan izvanredan tim, da imaju sve igrače na svim pozicijama, su vrhunski igrači, dobri su, ja sam igrao protiv njih kad sam bio u inostranstvu i sve, tako da mislim da su jako nezgodni, da će biti još nezgodniji tamo i stvorila se ta neka, kako mogu da kažem, taj neki pritisak se stvorio sa svih strana. Mislim da mi ne treba da gledamo na to, samo treba da se spremimo i da gledamo na taj duel, da pariramo što je bolje moguće svim igračima iz CDVT-a, jer su stvarno odlični i eto, to je moje neko lično mišljenje.